Dobro. Dakle, hteo bih samo malo da pojasnim par stvari. Dakle, što se tiče ovoga sa ti lutaš bebo, skrenuti iz puta bebo, nije neobičajeno da ljudi koriste stihove, metafore, na različite načine pokušavaju da nešto objasne što misle da je važno. I ja zaista mislim da je važno da je gospodin predsednik odlutao od Ustava. Ja pokušavam da vam skrenem pažnju, jer smatram da ne slušate razum, da ne slušate zakone, a najradije bih se obratio tim istim pravosudnim telima i lepo njima objasnio, ali smatram da su okupirani od strane vaše organizacije koju predstavljate. Ali ajde da ostavimo sad to, imam da dodam još nešto, pošto imam malo vremena gore. Hteo bih oko ovih fotografija koje donosite na skupštinska zasedanja, nešto da vam kažem. Ovo nije prvi put da pokazujete moju fotografiju na skupštinskom zasedanju. To ste radili i kada ste povodom projekta Beograd na vodi, koji smo kritikovali iz onoliko mnogo uglova, pokazivali moju fotografiju, nakon čega sam dobio razne pretnje i razne napade u javnosti od ljudi koji su bliski sa Srpskom naprednom strankom. To se sada takođe desilo. Dakle, vaš govor u javnosti je upravo potvrdio ono što sam ja danas izlagao, a to je da smatrate da imate neku vrstu monopola, da se bavite svim pitanjima u Srbiji, a posebno pitanjem Kosova. Ja sam pažljivo govorio ono što sam rekao, nisam pogovorio o tome da Srbija treba da prizna Kosovo, govorio sam o tome da treba da otvorimo debatu. I ovo izgleda kako vi smatrate debatom. A slike koje ste doneli, sam mogao ja doneti, mogao sam doneti sliku kako vaša koleginica Suzana Vasiljević vam otima vino iz ruke, mogao sam doneti sliku, pa to ste doneli, gospodine, nemojte negodovati, takvu sliku ste doneli, ja vama to nisam uradio, mogao sam doneti recimo sliku Zagorke Dolovac, mogao sam doneti sliku onog nedostajućeg snimka kada je poginula žena. Dobro, dva minuta. A da, to ne znamo gde.